Drage moje drugarice, danas spremamo jedno izvanredno jelo koje ne znam zašto nije ranije zaživelo u našoj kuhinji, ali nikada nije kasno. Doslovno se prevodi kao sultanovo omiljeno jelo, a ako je dobro za sultana, dobro je i za nas. Ovo jelo predstavlja jagnjeći gulaš na podlozi od pirea od patlidžana i toliko je ukusno da ćete teško da stanete na jednoj porciji. Svilasti ukus patlidžana u kombinaciji sa slatkastim pikantnim gulašom ostaće vam zauvek u pamćenju. Pa da počnemo. Prvo ćemo da pripremimo patlidžan. Izbockat ćemo ga sa raznih strana, uvićemo u foliju i staviti u rernu da se peče. Nakon što se ispeko, oljuštit ćemo ga. I izvaditi pulp. Zatim ćemo taj patlidžan da izmiksamo u super secku. A onda ćemo da krenemo na pripremu našeg bešamel sosa. U šerpu ćemo da sipamo ulje. Zatim ćemo da dodamo jedno dve kašike brašna. Ispržit ćemo brašno. I dodat ćemo mleko po potrebi. Zatim dodajemo naš pire od patlidžana. Osolit ćemo. Dodat ćemo malo milerama ili pavlake. Ukoliko želite intenzivni ukus, možete da dodate i sir. Dodat ćemo jedan ceđeni limonov sok. Dodat ćemo malo muskatnog oraščića izrendanog i dobili smo bešamel. Sada prelazimo na naš jagnjeći gulaš. Ispržit ćemo jagnjeće meso na vrelom ulju. Dodat ćemo dva veća crna luka, iseckana. Zatim ćemo dodati pastu od paradajza. Dodat ćemo iseckani beli luk i jednu ljutu papričicu. Zatim ćemo dodati paradajz sok, vode po potrebi i ostaviti gulaš da se krčka neko vreme dok meso ne omekne. I evo dobili smo ovu fantaziju, dobili smo svilasti pire od patlidžana i dobili smo pikantni jagnjeći gulaš koji možete posuti i nekim sušenim travama kako vam drago. Prvo ćemo da napravimo podlogu od patlidžana, koju ćemo zatim da sipamo ovaj izvanredni jagnjeći gulaš. I dobili ste kompletan ručak. Možete da dodate i krišku feta sira ili nekog drugog po vašem ukusu. I možete da uživate. Ovo jelo vas neće ostaviti ravnodušnim i prijatno.